U izveštajima koji se podnose Savetu Evrope i drugim institucijama često se s ponosom ističe izveštavanje na 10 jezika, koje, kao nigde u Evropi, postoji na radioteleviziji Vojvodine. Međutim, usled teške finansijske krize, izveštavanje na jezicima nacionalnih zajednica dovodi se u pitanje. Ja smatram da, uzimajući u obzir teško stanje u vašoj medijskoj kući, da zaista ti izveštaji bi trebali da sadrže sad i opasnost sužavanja, odnosno gašenja izveštavanja na manjinskim jezicima koji nam preti. Zbog najave da će finansiranje javnog servisa preći na budžet, naplativost RTV pretplate iz meseca u mesec opada. Međutim, kako se na budžet neće preći pre jeseni, proizvodnja programa i informisanost građana direktno su ugroženi. Naravno da je ugroženo ne samo zato što kasne plate i zato što su najodgovornijim izvršiocima u proizvodnji programa te plate izuzetno male, ispod nekog republičkog proseka, nego i što ljudi nemaju na čemu da rade. Od papira za pripremu rada, emisija, programa, do stolice na kojima sede.